Koliko možete raskočite u Brawl Starsu? Ono što verujem da dosta vas ne zna je to da se zapravo zone u Brawl Starsu dele na zonu na zemlji i na zonu u vazduhu. Samim tim, ne znam za kolika je tačno razlika između zone u zemlji i vazduhu, ali se zna koliko to možete skočiti u dužinu u Brawl Starsu. Tako da, top 3 brawlera koje mogu toliko da skoče su Piper i Crow, koji oboje mogu skočiti zajedno 8 blokova. Na drugom mestu je niko drugi nego El Primo, koji može skočiti čak 9 blokova u dužinu u Brawl Starsu. I na prvom mestu je Janet, koja lagano preleće celu Showdown mapu. Oh my god!